Tokom proteklog meseca Maštalica je organizovala program humanitarnog karaktera Srca za Lanu, gde je oko 100 mališana imalo priliku da naprave srca na kojima su ispisane kratke dečije poruke ljubavi i želje za brzo ozdravljenje. Napravila si ovde jednu poruku, je li tako, za nju? Šta si joj poručila tim putem? Da budete živa i zdrava. Nacrtala si joj ovde i napisala jednu porukicu. Šta bi joj ti poželela? Da brzo ozdravi. Mi od malena učimo decu, a najlepše i najvrednije se stvari zapravo uče od malena, da pokazuju empatiju i dobrotu jedni prema drugima i da se ruka pruža onda kada je to nekome potrebno, a ne onda kada mi to baš želimo da budemo dobri. Pored radova ispisanih olovkom, bojom i srcem, za prisutne pripremljen je i kulturni program kao znak zahvalnosti svima koji su učestvovali u pripremi izložbe. Program je zamišljen kao otvaranje izložbe tih malih poruka dečije ljubavi i dobrote, a u muzičkom delu programa učestvuju Milica Milanović i njena korepetitorka Miljana Nikolić. One su odmah se odazvale na naš poziv, zaista su divne devojke i bez ikakve reči su pristale da učestvuju u ovom humanitarnom programu. Podsetimo, maloj Lani dijagnostifikovana je veoma teška bolest, spinalna atrofija tip 1. Do sada humanitarnim dešavanjima i dobroj organizovanosti mnogih ljudi velikog srca prikupljeno je 2 miliona dolara, ali potrebno je još 400.000 da bi san porodice Jovanović postao java. Možete pomoći i vi slanjem SMS poruke 808 na broj 3030.